Dobro veče, ćirilica na televiziji košta. A možda i nije, možda ova emisija ukinuta, možda je ovo neodržana gej parada, parada ponosa. Što da se biju ljudi na ulici kad mogu dođu lepo u studio kao gospoda i da se razgovare? Naš prvi gost. Ne zna se da li se vlast više plaši od nekoliko nepristojno bogatih ili miliona nepristojno siromašnih. Ali nikako da s motkama krene kuka i motika. Međutim, siti gladnima nikad ne veruju. Očigledno da je sirotinja i Bogu teška, čim u njeno ime jedino govori mlađani Ratibor Tribunac i nekakvi njegovi anarcho-sindikalisti. Ti si, bre, Ratibor, onaj grozni srpski nacionalista što tuče učesnike gej parade 2001. godine. Ti si na onoj monstruoznoj fotografiji koja je obišla čitav svet. Da, da, to je zabavna stvar. Zapravo, stvar je potpuno drugačija. Mi smo jedina sindikalna organizacija koja je podržala taj Gay Pride 2001. godine i nas nekoliko je došlo tamo da podrži ljude koji se bore za pravo da vole koga žele. A, nažalost, gej populacija se nije pojavila i onda smo došli u situaciju da se sukobljavamo sa okupljenim navijačima i tako tom ekipom i fotoreporter je uhvatio situaciju u trenutku kada ja sa našom zastavom pokušavam da se odbranim, odnosno u toj odbrani udaram jednog od pripadnika navijačkog pokreta, pošto su oni po svom običaju hrabro njih 10, 20, 30 skočilo na mene jednoga. I ta fotografija je, znači, ovekovečena i kasnije je prošlo okolo, o tome može i Peđa da potvrdi, čak i različiti gej listovi su prenosili tu fotografiju sa pričom. Ti si izašao na naslovnih strana svih gej listova u Evropi. Da, da, kao huligan koji tuče učesnik. Kao srpski nacionalista koji tuče učesnik gej prajda, da, da, da. A čekaj, stvar je bila potpuno obrnuta. Da razumeju gledalci, ti si branio prava gej populacije i tukao si se s navijačima i zašlo je da si ti taj navijač. Da, da, koji zapravo napada i da je taj čovjek koga sam ja udario tom zastavom, da je on zapravo neki peder koga sam ja napao sa... A zapravo taj čovjek koga ti tučeš na toj fotografiji na Trgu Republike je jedan uzorni srpski nacionalista. Jest, jest. Čekaj, čak i u ovoj gej problematici postoje antisrpska zavera. Pa ovo je strašno. Da jednog dobrog Srbina mediji predstavljaju kao gej aktivistu. Da, da, potpuno neverovatno. Dakle, Srbija, šta drugo se kaže? Koliko si bio ti u zatvoru sad skoro? Ali to nije vezano za to što sam tukao tog časnog Srbina. Zašto ste i bio u zatvoru? Bio sam u zatvoru pod optužbom za međunarodni terorizam. I bio sam nekih... Čekaj, ti si nešto od prilike kao Carlos. Pa da, između Carlosa i... Abu Nidala. I Bin Ladena, recimo, tako nešto. Pa ličiš mi na Bin Ladena. Pa ovo brada, mislim, ali ovo nije brada klanja, ovo je brada razočaranja. Mislim da citiram ovaj naš dobar film, Kako sam sistematski uništen od idiota. Dakle... To mi se sviđa. Pusti ovu temu, Kako sam sistematski uništen od idiota. Mi tu, taj film se neprekidno odigrava u Srbiji već jedno 30 godina. Kako da ne? I nikako taj film da se završi, kad će kraj to? I nikako ljudi da skapiraju to šta se zapravo dešava. Ja mislim da je to jedan onako prilično dobar film za... Zato je loše prošlo u Srbiji. Između ostalog. Pa dobro, kao i obično, dobre stvari ovdje loše prolaze. Čekaj, ti si optužen da si sa prijateljima bacio... Da li bombu, da li molotovlje, koktel na grčku ambasadu? Zapravo ja sam optužen da sam podstrekivao ljude da to urade. Ti si poslao njih da bace nešto. Šta su oni bacili i o čemu se radi to? Prvo budemo predsjedni. Koliko ste vi štetu napravili grčkoj ambasadi? Mi nismo napravili nikakvu štetu, nama su sve to podmetnuli. Mi nemamo veze sa tim, ali ja mogu vrlo detaljno ti opišem šta su nam podmetnuli. Koliko je šteta? Šteta je 18 evra. E, a sad pričaj šta ste radili. Dakle, kao što rekoh, nismo mi. Nema veze, ti koji su radili. Ti koji su radili su radili... Tamo neki. Tamo neki, dakle su... To su agenti Strave, Mraka... Ko zna šta je to, dakle... Zavera protiv Srbije, ko zna šta... Između ostalog, mi znamo da svi samo čekaju da nešto urade Srbije. Ma da, to su neki domaći izdajnici bacili. 2008. kad su bile one velike demonstracije u Grčkoj, koje su izazvane time što je policija ubila jednog 15-godišnjeg dečka u anarhističkom kvartu u Atini, gde je policija
policija generalno ne sme da ulazi. Oni su ušli i ubili jednog dečka od 15 godina iz pištolja bez ikakvog razloga i to je izazvalo ogroman revolt naroda u Grčkoj, jer zapravo tamo postoji mnogo veća solidarnost nego kod nas u Srbiji. Sećamo se kada je ovde policija ubila onog čoveka, zustila ona kola i tako dalje, niko došao 300 ljudi na neke demonstracije. Tamo se digao jednostavno čitav narod, hiljade i hiljade ljudi. Taj dečko je bio aktivan u anarhističkom pokretu koji je trenutno najjači politički pokret u Grčkoj i to je onda proizvelo, jednostavno sve teme su se zajedno povezale. To što su njega ubili je bila inicijalna kapisla za ljude koji su nezadovoljni zbog otpuštanja, zbog malih plata, zbog loših uslova života i rada i jednostavno krenuli su demonstracije koje su trajale mesecima, bila je blokirana čitava Grčka i to se nastavlja dan danas. Evo baš juče, dan pre nego što snimamo ovu emisiju, je u Grčkoj proglašena mobilizacija zbog štrajka. Država je naredila svima koji štrajkuju da moraju da se ponašaju kao da su vojnici ili će ići u zatvor. Mislim, mi govorimo o jednoj državi gde je, koja se nalazi na ivici revolucije i to je nešto što nije, kako bih rekao, neka fantazija nas anarhista, nego je to realnost trenutno u Grčkoj. Elem, nakon tih demonstracija, od stotine hiljada ljudi koji su učestvovali u demonstracijama, jedan čovjek je zadržan i taj jedan čovjek nije postao nikakav dokaz protiv njega i on je krenuo u štrajk glađu. Pošto je duže od 6 mjeseci bio u zatvoru, u pritvoru, bez ikakve optužnice koja je podignuta protiv njega, bilo čega tog tipa, on je krenuo u štrajk glađu i bio je u 45. 46. danu štrajka glađu, znači već na ivici, i onda je poslat poziv od strane grčkih anarhista širom sveta da se pozivaju anarhisti širom sveta i izgažu neku vrstu solidarnosti, odnosno protesta zbog takvog tretiranja tog Todorisa Iliopulosa, grčkog aktiviste koji je učesnik tih demonstracija, koji je običan čovjek, on čak nije ni aktivista anarhističkih grupa, on je običan čovjek koji nije želeo da pušta da ga dalje terorišu gazde i političari. I sad šta se desilo? Zapravo to je, krenule su akcije širom sveta, ne znam, u Nemačkoj su okupirali grčku ambasadu, anarhisti, ovde onda su rađene različite stvari. U Beogradu je neka grupa bacila dve flaše s benzinom na trotoar ispred grčke ambasade. I napisali su neko protestno pismo koje su poslali medijima i to je objavljeno po medijima. Nekoliko dana, odnosno već sutradan i dva dana posle celog tog događaja, po medijima i to onim koji su provereno policijski i koji imaju očigledno vrlo jasnu politiku koju sprovode, koja je uvek antiradnička, krenuli su nas da povezuju za celim tim incidentom. Mene su zvali, ja sam išao davo neke intervjue i za politiku i za, ne znam, presi i tako dalje, gde mi je saopšteno da policija sumnja da sam ja odgovoran, da sam ja među glavnim osumnjičenima, bez ikakvog, znači sad, kako bih rekao, u praksi, odnosno da je me neka policija zvala pa rekla, ok, da li si ti, da su me zvali na informativni razgovor ili nešto tog tipa. Ne, to nije urađeno, nego jednostavno su novinari to nekako saznali iz takozvanih nezavisnih izvora. I nekih 5-6 dana nakon celog tog incidenta priveden sam ja i gomila ljudi sa kojima sam ja razgovarao telefonom tih dana. Šta, oni su priveli sve ljude s kojima si razgovarao brdo najrazličitijih ljudi i onda na kraju od svih tih ljudi koji su privedeni, nas šestoro smo zadržani i to pod optužbom za izazivanje opšte opasnosti, što je inače zakonsko delo kojim se tretiraju, na primjer, ljudi koji su spalili američku ambasadu tokom onih demonstracija zbog Kosova i tako dalje. No, to veče je došao nalog od Slobodana Radovanovića, jeli, koji je u to vreme obavljao dužnost glavnog tužioca, da se delo ima tretirati kao delo međunarodnog terorizma. I to postoji zvanično službena beleška o tome gde on to naređuje. Kolika kazna ti je bila zaprećena? Do 15 godina. A dobro si prošao. Dobro sam prošao i za razliku recimo od drugara koji su u zatvoru imali situaciju da su na primjer izgubili 30 kilograma, što bi verovatno meni više odgovaralo nego njima, ja sam uspeo da se nekako zadržim na vrlo stabilno i da nemam tu vrstu fizičkih posljedica po sebe celog tog zatvaranja, ali dok to je 6 mjeseci u jednoj prostoriji sa 12 drugih ljudi. Dobro, o tome ćemo posle, a i dosta ovo međunarodnog terorizma, idemo na prave stvari. Idemo na gej parade. Pitanje održavanja gej parade ili parade ponosa u Beogradu nametnulo se kao pitanje svih pitanja našeg krajnje neizvesnog ulaska u Evropu. Test da li smo stvarno dostojni Evropejci. Među brojnim gej aktivnostima glavni je postao Predrag Azdejković, koji sam za sebe kaže da je slađi od šećera. Kada će u Srbiji da se održi konačno ta gej parada? Pa kažu da će to biti najverovatnije skoro sigurno ove godine. Kada? Ne zna se još uvek. Evo, država nas podržava u tom nastojanju da se ta parada kao desi i da se to skine sa dnevnog reda društveno-političkih događaja. Pa znaš šta, s obzirom na ova iskustva, jadno su prošli svi koje je ova država branila i podržavala
I to su ovako malo tragični primjeri bili, tako da možda nađete nekog jačeg saveznika. Pa ja ne znam koliko se isplati da te država baš toliko podržava. Ja moram da priznam da u poslednje vreme, čim otvorim novine, pročitam da nas neki skupštinski odbor podržava, pa nas podržava ministri neko ministra, vas podržavaju. Svi živi nas podržavaju. Tako da ja ne znam šta se tu ono dešava. A čekaj, ko je protiv vas? Ko vam ne da da održite te demonstracije? Za ko? Samo srpski narod, niko nije protiv vas više. Da, pa ne bi ja to tako rekao, da, jer i gej populacija čini taj srpski narod. Sve više ljudi podržavaju organizovanje te gej parade, možda iz čiste dosade, jer im se smučilo da svake godine slušaju biće gej parade. Jer to negde krene... Šta su, neki, koji su to uslovi za ulazak u Evropu? Da se uhapsi mladić, da se održi gej parada, da se... borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Znači, vi ste jedna od stavki za ulazak u Evropsku uniju, otprilike. Nažalost. Pa ne, možda se ja ne razumem, ali tako čitam po novinama. Da, jeste, to je jeste to izašlo. Jeste vi prvi uslov, gej parada prvo, pa ovo što Srbi loše žive. Ali ja mislim da je to simplifikacija i pojednostavljivanje čitavog političkog sistema u Srbiji, da je kao sad gej parada toliko bitna. Postoje to mnogo bitnije stvari o kome se u ovoj državi uopšte i ne priča, nego se gej parada namerno koristi kao tema u društvu i u medijima da bi se skrenula pažnja s nečko što je mnogo bitnije. Mene kao gej aktivistu, gej parada i čitava ova priča užasno nervira. Jer se iskorišćava što od političara, što od svima koji odgovara, baš skretanje sa teme, da mi ne razgovaramo o tome što masovno ostavimo bez posla i što je ovde kriza, nego ajmo mi da pričamo koliko je ta gej parada bitna ili nije bitna za ulazak u Evropsku uniju. Ja mislim da ona nije bitna i da je to samo... šarena laži, jedna priča o tome. Jesi učestvovao na onoj gej paradi 2001? Ne. Zašto? Ja sam tada počinjao da se bavim gej aktivizmom. Te 2001. godine sam ja dan pre održavanja nazvao Labris, koji je bio glavni organizator. Ja sam imao dojave da će biti ludila i nazvao ih i insistirao na tome da se to otkaže. Oni su odlučili da se to ne otkazuje jer su imali poverenje u policiji i onda se desilo to što se desilo. Tako da, eto. Da, ja ni prošle godine... Ja ni prošle godine nisam podržavao održavanje gej parade, tako da... Pa kakav si ti gej kad si protiv gej parade? Ja to uopšte ne razumem. O čemu se radi to? Pa, to je taj priča da i mi kao gej populacija nismo svi isti. Kažu da nas ima pola miliona, pa ne verujem da sad svi imaju isto mišljenje. Koliko ima gejeva u Srbiji? Ajde, jeste vi utvrdili u glavu svakoga? Ne, ja ne volim ni tu priču zato što... Šta, u Srbiji pola miliona ima homoseksualaca? Čekaj, da, to je izašlo... čekaj, to je istorijska stvar, je to državna tajna ili to stvarno sme preko televizije se govori? To je... izašlo je baš skoro u tom nekom dokumentu ombudsmana gde on kaže u Srbiji 10% stanovništva čini gej lezbijska populacija. Ja to ne bih uzimao za tačno. Znači svaki deseti koga sretnemo na ulici je vaš. Je naš. Durex je radio istraživanje još pre nekoliko godina koliko ljudi imalo gej seksualni odnos i ispalo je 7%, ali od tih 7% nema svako identitet niti sebe smatra gej muškarcima. Jesmo mi nazadni narod ili napredan po tih 10%? Pa sve zavisi u kom smislu možemo da definišemo nazadnost. Jel ima procenat koliko je Hrvata gejeva, koliko Slovenaca, koliko Crnogoraca, Albanaca? Isto Dureksovo istraživanje koje je pokazalo da 23% Australijanaca je imalo gej seks. Ne, imalo gej seks ne znači probalo da su gej. Probalo sam. Probalo. Da. Eksperimentisao. Da, nekom se svidjelo, nekom nije. Da, pa baš i u istom tom dokumentu ombudsmana oni kažu da treba, kad se priča o HIV-u i HIV transmisiji, ne reći gej muškarci, nego muškarci koji imaju seks sa muškarcima. Jer pod time svašta nešto oni podrazumevaju, a biti gej ili biti peder, to je već negde identitet. Kad ti kaže neko da si peder, se ljutiš ti ili... Pa ne, da, ja se ne ljutim. Ne ljutim, znači mogu ja kolokvijalno ovako...
ja se držim mnogo zvanično u ovoj emisiji, malo sam stegnut, tako da mogu slobodno da... Može, gej, peder, sve. Gej, okay. Peder, mogu da te zovem kako hoćeš, evo. Da, ja se držim onoga, zove me kako hoćeš, samo nemoj da me razbiješ, da.